Moskva smatra da su optužbe NATO na račun Rusije da vrši agresiju neosnovane, rekla je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. U uslovima nesposobnosti države članice NATO-a za dogovor i odsustvo želje da stvarno jačaju bezbednost u Evropi na principu ravnopravne i nedeljive bezbednosti, njihove pokušaje da nas optuže za agresiju smatramo neosnovanim, navodi se u saopštenju. Prema njenim rečima, zemlje Zapada su suštinski postale saučesnici i višegodišnje uništenju nad žiteljima Luganska i Donjecka. Ni NATO, ni Sjedinjene Američke Države nisu zainteresovani za normalizaciju u Ukrajini, dodala je ona. Čijim rukama je to urađeno? Zar nisu članice NATO-a ćutke gledale kako Sjedinjene Američke Države uništavaju sporazum o protivraketnoj odbrani? Stajali su po strani kada je Vašington jednostrano izašao iz sporazuma o likvidaciji raketa malog i srednjeg dometa. Dozvolili su Amerikancima da odustanu od učešća u sporazumu o otvorenom nebu, što je obezvredilo sporazum kao efikasan mehanizam kontrole vojnih aktivnosti. Zar nisu saveznici u NATO učestvovali u bombardovanju Jugoslavije, napadu na Libiju i invaziju na Irak? Za 20 godina situaciju u Afganistanu su doveli do krajnje degradacije, a bežeći odatle ostavili su oružje vredno milijarde dolara, rekla je ona.